Zapratite me na YouTube DTChess i na Twitchu TASFD D4SKKF6. Da vidimo šta se dešava. Opa! Uđi u Benoni! Uđi u... Jaj, pa nemojte! De u Benoni! Mogu si sada koji odigrati s nama? I nemojte mi zameriti, gospodine... Evel Drunk. Moram da što više podignem svoj rapid rating jer igram za Srbiju, ako nije problem. Igrat ćemo, ima dana. Uđi u Benoni! Welcome to stream, Goran 1982HR. Welcome to stream, sir! Uđi mi u Benoni! Uđi u Benoni, zemljače! Ma uđi u Benoni, zemljače! Znači, Benonijeva odbrana. Koji ti inače je rating? Fide rating. Koji je rating, gospodine? Ja sam amater u šahu. Ja igram jedan turnir godišnji, gospodine, ali ja volim šah. Obožavam šah. Život sam dao za šah. Naravno, svaki dan streamujem, radim. 264 je Fide rating, gospodine. Ali molim vas, pogledajte moje klipove na YouTube-u. Biće vam neke stvari, da kažem, drugačije će, da kažem, pogledajte, kad pogledate mojih 760 klipova otvaranja, središnjice, završnice, mečevi protiv celog sveta i tako dalje i tako dalje. Znači, gospodine, rating nekad može da zavara. To je u mom slučaju, budite sigurni. Ceo život sam u šahu, 24-7-365. Moji dobri gospodine. Kako ti je lako? Zato što igram jedan turnir godišnji, gospodine. Eto tako. Kao što sam i objasnio. Igram jedan turnir godišnji i to je to. Da, da, da. Jači si nego što imaš rating. To smo se složili. Dimba, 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 dimba. Sa idejom tu, tu pa tu! Sa idejom tu pa tu! Da, znači, gospodine, molim vas samo, pogledajte moj YouTube kanal DTChess i vidjet ćete 760 i nešto klipova za 4 meseca koje sam uradio. Biće vam jasno kako igram. Preključi si bio nogometni majstor Sergija. Pa dobro, malo sam bio levo pa desno, malo levo, malo desno i tako dalje. Pobeđivao sam mnogo velemajstora, oni mene, ja njih i tako dalje i tako dalje. Čovjek se uhvatio za tikvu vrlo u ranoj fazi partije, da kažemo tek 11. potez, igra na milion puta, da kažemo neće, da kažemo, vidjet ćemo šta će čovjek da smisli neke nove ideje, nove planove, da naučimo. Rating vara, za tablom se osjeti snaga predsjednika, ali Dejan dere sve po redu. DR4, welcome to stream, sir, hvala vam ti puno na podršci. Znači svi koji kažu, deki, prijavi se na što više turnu, naravno, gospodine, daću sve od sebe, rekao sam da mi je životna želja da postanem intermajstor u šahu, desi, znači, nadam se, Strahinje 1337, probat ću što više da odigram, da se izborim za ono, da kažem, bit će teško, da kažem, ali daću sve od sebe, da, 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 jasni, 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 kako se zove, da odigram što više turnira, jednostavno moram da igram što više turnira i to je to. Znači tu jednostavno moram da igram i to je to. Moram da napredem, da budem bolji i to je to. Jednostavno igrat ćemo, vidjet ćemo. Skakar C4 ima ideja. Dobro, definitivno lovac B7 na skakar C4, ne onda mu prodam skakar D5. B5, ne, oće F5 i kad pojede, pojede. Ne može E5, visi tu. Definitivno ali B7, ne dozvoljavam E5. Na skakar C4 imam čak neku dama B8 imam, ili dama C7 i na E5 pojedem sve, znači držim više put. Koliko treba za velemajstora? Gospodine, za velemajstora treba mnogo. 2500 FIDE rating i 3 norme, mislim da je 2600. Nisam siguran, nemojte mi zameriti, ali mislim da je 2600 FIDE. Znači, performance 2550 ili 2600, nisam siguran. Znači, da igrate turnir snagom 3 turnira preko 2550, nemojte mi zameriti, znači nisam siguran, ako budem imao tačnu informaciju, ja ću vam reći, znači G4, idemo i G5, na H5, hoću da prepakujem svoje figure, naravno, može H5, sviđa mi se ovde H5, dobro, sviđa mi se jedno što igraš rapid 10, mnogo se nauči tu nego na bullet i blicu, hvala puno gospodine, naravno imam više vremena da pričam s vama, imam više vremena da izanaliziram, da, to smo se složili. Znači imam više vremena, pre sam više igrao na 3 minuta i vuci i tad sam, da kažem, pokušavao maksimalno da vam objasnim poziciju, ali da kažem nisam uspeo. Mnogo ljudi koji me gledaju, da kažem, su početnici, tek ljudi, da, kako se zove, mnogo ljudi treba da im vremena da objasnim poziciju, da vide ljudi šta, gde, kako i tako dalje. Zato mi se sviđa 10 minuta, mogu da
igram, da pričam, da četujem i samo znači totalno opušteno, kao što vidite, svaki stream takav treba da bude totalno opušten, druženje, šala, rad na šahu i tako dalje i tako dalje. Dobro, B5, definitivno B5, žrtvaću celog pešaka da bi otvorio liniju, da bi sve živo otvorio. B5 pojede, visiće tu, ali poješću lovcem i kad pojedem, skakačem, tu ću da pojedem. I na skakače 4 pojedem tu, vratim se, vrati, pojede, što ću imati tu viška? Što ću imati ja tu viška za početak? Znači B5 može se desiti u jednom trenutku. Treba platiti titulu, da. Ima dosta tih informacija, sad je diskutabilno koje je tačno, gospodine. Znači, pojedem tu, pojede. Možda mogu čak i ovo. Vidi ovo, pojedem i G5. I na F5, G5 ako pojede, vratim se tu. Da kažem, sve preko ove tačke. Ajde vidim ovu poziciju. Ova pozicija mi se mnogo sviđa. Moram da uzmem pešakom. G5. Izuzetno jedan dobar potez G5. Jer idem preko tačke E5, znači on će da pojede sigurno na G5, skakač H7, skakač F8, skakač G6 i napravim blokadu i onda je ovaj slab. Da li ima šanse da kraja godine postaneš intermajster? Može se desi. Ako odigram 10 turnira godišnje, može se desi, što da ne. Znači G5, za sve pare G5, izuzetno jak potez G5, iz prostog razloga oslobađam polje, otvaram jednu dijagonalu, da kažemo, otvaram izuzetno jako polje E5, raskrsnic, da kažem, preko D4 i također ideja skakač F8, skakač H7, pardon, izvinite, molim vas, promukao sam, znači, ovo mi je ideja, tu, sa tom idejom i da držim tu tačku, također visi tu, dobro, skakač E5 je jedna od ideja, znači, definitivno skakač E5 visi tu, visi tamo, visi vamo, znači, cela tabla, bukvalno visi cela tabla sada, znači, definitivno skakač E5, možda mogu skakač E5 da odigram. Visit će tu i na skakač H4 on će da pojedem ovdje. Pa dobro, ajde. Znači, žrtvao sam čistog pešaka, da kažeš, da bi aktivirao svoje figure, da kažemo, udvojeni pešaci. Sad može da me zeza preko ove Iberske magistrale, da kažemo. Ali dobro, da kažemo, možda sam malo slabiji ovdje, možda, ali da, ok, pozicija. Šta ti fali za CM? Ništa. 2200 FIDE rating, 2300 je FIDE majstor, 2400 i 3 norme, 3 turnira preko 450 za intermajstora i velemajstora. Znači, ako bude mogo igraću što više turnira, to budite sigurni, to je to obrati. Naravno mi ideja što više figura da promenim, da bi ovi, da kažemo, došli do izražaja ovi. Šta je centralni majstor? Dejan, jesi li ti trenutno FM imaš 2300? Ne, gospodine, nisam FM. Treba mi, da bi bio FM, treba mi 2300 FIDE, ne Rapid i Blitz, gospodine. To nema veze, to je nešto, totalno dva različita sveta. Da, totalno dva različita sveta je Blitz, Rapid i prava partija. Prava partija na 2 sata, tu je, znači, totalno drugačije sve. Ovo možete da igrate ovako, čisto iz ljubavi, da kažemo, ali partija na 2 sata je nešto totalno što ne može da se poredi sa ostatkom bilo čega, to je i priprema, i rad, i sve je ono. Vi možete ovako na Rapidu da se družite i da igrate, a kad igrate pravu partiju, tu je sve drugačije. Tu partije traje, aha, gleda se, klasik za titulu. Da, gospodine. Kao što vidite, da kažemo, nastala je ova pozicija, visim na F7, to smo se složili, samo da vidim šta ću prvi potez. Možda ću da pojedem skakač G5, ali nema mata ovdje. Možda ću da pojedem skakač G5, definitivno, ali ima šah i da mi pojede tu. Zanimljivo čovjek igra, moram da priznam da čovjek... E sad već mogu top F8. Sad već možda mogu top F8 da odigram. Možda mogu top F8, možda čak dama E7. Ajde top F8, sviđa mi se top F8. Jer na G6 pojede. I sad će... LF4 imam tu, da... Jer ne mogu dama E7, znaš, da držim vodu. Jer, da kažem, ovo ne sam da mu dozvolim da se ovo otvori, ali može da me napadne ovdje. Znači, ili dama je 7, dama je 5, da jednostavno blokiram to polje i da uvedem drugu figuru u igru, naravno, preko Iberske magistrale. Da, imam bolje vreme za početak, pretim, možda mi ideja, kad je 7, dama je 7, top H8 i da se prepakujem, da kažemo, preko Iberske magistrale da se prepakujem. Da kažem, samo, znači, kao ideju sam naveo, ne znači da ću to da odigram, samo kažem, šta bi možda moglo da usledi, da kažemo, kralj
G7, dama E7, topka 8 i skakač G5 i da jednostavno probam da aktiviram svoje figure po K liniji. Kao što vidite, lovac je mnogo dobra ova figura. E sad već možda mogu da pojedem ovdje. Sad već možda mogu. Koja je najlošija titula? Majski... Pozdrav! Welcome to stream! Fianchetto lovca prepaku izgleda pasivno. Pa dobro, probat ćemo, gospodine. Ako vi tako kažete, gospodine, da probam da prepakujem svoje figure. Možda. Možda ću da se prepakujem. Možda i neću, gospodine. Možda ću kraljke 7, top haos. Jedna ideja. Možda. Možda ću da se prepakujem. CM, ali to nije za bacanje. Pa nije ništa za bacanje. Jedan Dubrovčanin, welcome to stream, sir. Kako ste, što radite, ste dobro? Samo da im sad ću da igram prvi potez. Možda LC8, LD7, možda. Njemu je to ideja. Njemu je to ideja. Dobro, ideja mi je skakač G5. Ideja mi je skakač G5, na G6 pojedem. Da, da, jasno. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Idemo. Komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla. Spominju mi familiju, teraju me do djavola. Avione, joj pa nemojte. Znači, izuzetno jedna, kao što vidite, lepa partija, dobra partija za igru. Totalno opuštena partija za igru, kao što vidite... Vidite ovog lovca, vidite ovog lovca, vidite ovog lovca, vidite ovog lovca. Znači, samo poredite figure za početak. Da, crni definitivno dobar ovdje. Baš dobar, dobra pozicija za crnog. Čak na LF4 pojedem ovdje. Čak ću ovdje da moći da pojedim. I na dama G3, dama E7. Ne, pojedem tu celu tablu i onda dama E7. A ne, a to si video. Čak i da popravljam, da namjestim. Znači, to si video, moj dobri zemljač. On će da aktivira svoju figuru. Možda je LD4 skakač G5, ali ima dama tu da me zeza. Ima onda tu da me zeza. Možda pojesti i skakač, ali ima E5. E5 ako odigra ovaj, bit ću u problemu. Priznajem, bit ću u problemu. Ali dobro, daj da vidimo šta ćemo odigramo. Definitivno dama E7. Pojesti, ima G6. Problem je što ima G6 u toj poziciji. A dobro, pojedi mi to što, pojedi mi, ne visi mi, dobro, dama E7, ne visi mi, na G6 poješću, ne visi mi top na F8, brani ga skakač sa H7, sad sam možda slabiji, brate, sad sam možda slabiji, jer može mnogo brzo da me napadne sa top H1 i dama H3, mnogo brzo može da me napadne tu. Da, tačno tako. Da li možda me matira tu? Ne može. Skakaš G5, pojede, dama G5, dama H3 i dama G7. Vrati se, Neno, vrati! Kako gledaš poziciju, kakva je? Pa lepo, od procena figure, gospodine, kako se zove, pešačke strukture i tako dalje. Da, vrlo dobro pitanje. Kako gledaš poziciju, kakva je? Prosto, gospodine, zbog figura gledam. Vidim da li ova figura radi ili ne radi, razumete? Da li ova figura radi ili ne radi, razumete što ću da kažem. Top H5, dama G4. Pojede i ima top G4 da me zeze. Možda dobro dama G6, možda dama G6, sviđa mi se dama G6. Pretim da gu tu, dobro. Možda dama G6. Sviđa mi se, visiš tu. Aktivnost i svaka, da gospodine, svaka figura se gleda. Pona osob se gleda, svaka figura, gospodine. Znači, ovaj se gleda. Znači, zato se gleda izraz, cela tabla morate da gledate. Bukvalno cela tabla. Dobro, e sad polako, da vidim šta ću prvi potez da igram. Definitivno LD7, možda. Možda LD7, možda F6, on će tu. To mu ideja da se prepakuje, vrlo brzo će da se prepakuje na to polje. Vrlo brzo ću da se prepakuje čovjek na to polje. A mogu da odigram F6 i tu i tu da se prepakuje. Znači možda mogu i to da odigram. Samo da ne pogrešim. Definitivno F6 i na tu, tu i da se prepakujem vama. Sviđa mi se potez F6. Na dama H3, a nemam tu, daće mi mat ovdje. Ti ne smem da otvorim tog...
Ne smem da otvorim tog, zanimljivo. Da, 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 uzme džaba, gospodine. Ne može tek tako, gospodine, moj dobri, ne može. Ne može tek tako. Samo malo, moram da vidim da nađem potez. Dama H3 je vrlo neprijatna ovdje. Dobro, ne preti ništa tu, ali tako. Tu zemljak ne preti ništa u mnogo poteza. Zanimljivo. Dobro stojim, ali treba da nađem potez. Dobro, ajde ovako. Ajde ovako. Ajde ovako, moram da se grčim, što kaže naš narod. Da, možda krat G7, dobro. Preti top H6, preti top G5. Dobro. Možda je sad već F6 može. E sad F6 može F6. Sviđa mi se potez F6. Da, da, jasno, jasno. A dobro, sad ću da odigram krat G7 i top H8 da račistim gužu, što se kaže, i to je to. Definitivno, definitivno ovo. Sa idejom top H8. Da, da, i sad već da se račisti gužva, cela tabla da se račisti, to je tabla. Što više budem figura menjao, ovo će da bude slabiji. Znači, ovi su na belom, a ja imam belog lovca, kao što vidite. Naravno da čovjek hoće top, ne može tu. Čekaj bre, ja promenim celu tablu. Hoću tu da pojedem u nekom... I konja jedeš desno? Da, da, da. Ima i toga, gospodine, mogu tu da pojedem i to, takođe završnicu. Evo sad pogledajte ovo, pojedem ovde i sad kad pojede damom, uđem, da, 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 gospodine, nije se odbranio, gospodine, budete sigurni da se čovek nije odbranio ovde. Znači, vrlo je jedna top G8 i lepa završnica. Da, gospodine, a, nisam vas razumio, izvinite, molim vas, sad pojedem tu i ovde pojedem. Znači, to je jedna ideja, druga ideja B5, B4, gde ću stojati kao grom. Definitivno B5, B4, da bi otvorio, da, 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 jasno, razumeo sam, gospodine, izvinite, razumeo sam vas, lovac na E5, da, čudovišta na E5, bukvalno čudovišta na E5, da, kao što vidite, i sad još jedan lovac ulazi u igru, i sad izuzetno jedna, pogledajte ovu poziciju, znači, crni je mnogo dobar ovde, ne dobar, nego mnogo dobar, čak i to dolazi u obzir, čak i to C4, to dolazi u obzir. Kažem, samo dolazi u obzir. Također da siđem do reke, također dolazi u obzir. Također imam tu pa da siđem vamo. Znači, mnogo nekih planova, ideja. Može šah pa pojedem ovde. Ne sme B3 šah pa pojedem tamo. Znači, gde će on, ako mu dam šah ovde? Čekaj da mu damo. E, C4, sviđa mi se C4. Da, vrati. Znači, totalno opušteno jedna igra, šah, i to je to. Opušteno igram i to je to. Znači, mogu da ga vežem za početak, da vidim šta će da igra ako te vežem ovde. Također, siđi do reke. Za početak mogu da siđem do reke. Za početak visiš tu, prijatelj. Visiš tu, prijatelj. Dobro, i B3 sa idejom C3. Naravno, ne smije da pojede. Visim tu, dobro. Definitivno C3. Definitivno C3 sa idejom C2 da preda odmah. C3 i sad ne smije da pojede. Imam LD3 da preda odmah, ali tako? C3, pretim LD3. Ako pojede, LD3 šah i na tu, pojedem i da dobijem partiju. Dobro, lako dobijena. Jasno, jasno, ne brinim ništa, vidim ja to sve. Hvala ti puno. Znači, na skakač E5, C2. I na top C2 pojedem, i kad pojede, isteram damu ovde. Dobro, znači, ni to ne smem da odigre. Dobro. Ajde, imam prvi potest, prijatelji moji, sad ću ti igraš. Pretim C2 da dobijem partiju odmah. Na skakač E5, C2, top C2, pojedem i kad pojedeš to pa izvučem damu. Idemo dalje, druga linija, pojedeš tu, šah ovde. Tu moraš, au, brati mili, šah ti je zemljače. Naravno, gospodine, nemojte brinuti, hvala vam, gospodine, puno na podršci. Good game, sir, good game.